Jo, šta je bre ovo? Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Kickbox Games Bill. Igramo Minecraft, malo mi je sjeban FPS, al jedina stvar sjebanija od FPS-a je... moje grlo, zajebam se. Jedna sjebanija stvar od ovog FPS-a je ovaj spawn, bog te kaj je ovo tu? Yeah, yeah. Koliko je ovo drva, mama jebe... Dobro. Evo, kurac, evo kamenja. O, pičku materinu. Mikrofon. Opal mi je mikrofon, ljudi. Ok ljudi, ja mislim da smo sad spremni da jebemo ovom pedaru kevu. Spravo sam sve toolove koji će mi vjerojatno biti potrebni. Tako da... Ahaha, pa pičko, slab si ko moja prababa. Isuse bože, koliko su nesposobni. Oh shit, nemam pickaxe za ovaj skopom. Idem ga napraviti. Ok, mislim da sad možemo konačno. Tako je, imamo emerald. Kurac. Kak se zove one za kapu koje dišeš ispod vode, pun kurac? Aqua Affinity, je to? Ljudi moji, skoro smo poginuli. Šta je ovo bilo? O moj bože, skoro smo poginuli srećom pa sam imao ovaj totem sa sobom. Stavit ću si sad još jedan, za svaki slučaj ako mi se opet nešto ne daj bože desi. A sad ću si pojesti jednu jabučicu, tek toliko da se malo regeneriram. Okej. Koji kurac? Ljudi, jeste li vidjeli ovo? O moj bože, ovo je nemoguće. Vidite, sve mi šteka sad. Pičko materno, kaj se sad desilo? Ne seri, u novoj ček, sam sekundu. Ne seri, u novoj dimenziji smo ček, koji kurac je ovaj spawn? Ne seri, u novoj smo dimenziji, i idemo ubit zmaja, ljudi, idemo bitovat game. Ovaj pedare ne smijem gledat u oči da mi ne bi jebali mater. Majku ti jebem. Tako je! Iz prve! Opa, idemo dalje. Opa, idemo dalje. Tako je, idemo dalje. Ubili smo sve kristale, ljudi. Ovo je glasno kurac. Malo da si pojedem jer sam malo gladan, jebi ga. Dođi tu pičko, hoću ga pogodit. Jedi. Ti pičko jedna prlja, kog ćeš ti ubijat u sred klipa, mater ti je... Tu dođi! Ovo neće funkcionirat, moram uzeti neki powerful tool. Znam da sam opasan, ali ne moraš baš ko najveća pičketina bježat. Pičko, jebaću te, daj crkni više. Ljudi, defitali smo dragona. Puca po šavovima. Majku ti. To je sav taj XP, ljudi. Ne možete mi čestitat, znam da sam predobar. Aj gonite se u kurac. Defitao sam Ender Dragona u prvoj rundi, u prvoj epizodi. Hvala svima na gledanju, vidimo se.